Danas ima ljudi, ovdje je znako prvo i danas ćemo igrati micro preživljavanje. I onda otvorimo ovih 10 lakih blokova. I nadam se da neću da umrem. Barem, ajde, ako umrem 10 puta odustajem. Dobro. Tools. Ovo nije bio laki blok. I čekam, ovom još jedan da postavim, pošto iz jednog nismo ništa dobili. O mi boga. Dobro, hrana. To. Čema mi... Wow. Ja sam dobio. Ja sam dobio. Ne znam šta sam dobio. Ne, baby. Dobio sam stick. Ovdje sam dobio creepera koji će me uništi. Hvala creeperu. Kako je creeper? Neko se... Koliko sam boga... Sam uzao barem... Aj, dobro, dijamante sam uzao. Šta mi ne treba? Drvo i stickovi mi ne trebaju. I ovo mi ne treba, ni ovo mi ne treba, ni ovo mi ne treba, ni ovo mi ne treba. Pa, jedno te isto, kako? Ima tu emeralde. Neću seed, eto. Ja mislim da imamo dovoljno metala, da ovo nisam uspio, nisam, mrzilo me ovo da popravim. Ne vidimo da li imamo u čestu 32. Ajmo da vidimo. Ne, nisam uzao. Nadam se da ćemo imati dovoljno. Samo ne dosim sve ove stvari. Pa ćemo kasnije napraviti ultra jak mač. Za levele koje nemam. Na ljudi, kad otvorimo ovi svi, kad otvorimo sve ove laki bloku, ima da se borimo preko videra. U meni to neće dobro da se završi. Jedva imamo malo, ja imamo za angel. E, tu ću da stavim. Ok, ajde da vidimo da li imamo za angel. Ok, ajmo napravimo. 1, 2, 3 i anvil 1, evo ga. Anvil ćemo tu da postavimo. Super, imamo 2 levela. Ajmo još da otvorimo laki blokova. Ajmo sa rukom. Sa rukom imam puno sreće, ok. Da, mač nije dobar. Znači će me ovaj uništit. Kako možeš toliko daleko da dobaciš? Kako ti možeš da budeš uopšte ovdje? To. Malo irona za ovog klop. Mama mi nije jasno zašto. Šta sam dobio? Legion! Nekad sam u ovom krugu dobijem Legion. Još malo oklopa i svega. Ok, idemo se ovdje dobijamo. Najgoreg moba u igrici. Koji me je u prošloj epizodi ubio. Nemo da li se... Sad... Dobio sam ovaj efekt. A ok. Nema veze. E, nego metal. Wow, koliko je zeznuto kad se sve ovo dešava. Stik mi ne treba, ustrijele to. Koliko je snima? 4 minuta. Ljudi! Ja se tamo žalio da imamo dijamanata i da imamo ništa.
I dijamantski mač. Ovo je dobro. Mending. Ajo. Protection, znači, au. Match fire aspect, ok, nije loše, nije uopšte loše. Super stvar, još kad bi smo dobili nešto. Ljudi, tamo je pakao. Ako ovdje se dobijem TNT iz prve? Dobro ću da ređam. Ili tebe, bajo moj. Ili tebe, ljudi, pa vidimo se kada sredim sve ove mobove. Ljudi, stavio sam na difficulty zato što ne mogu ovo više podnesem. Prije snimanja, šuker me razvalio više puta i puno je ovdje bilo mobova. Ok, ne znam što je to bilo. I to. Ili gdje je. Još laki blok. Nemoj da mi eksplodiraju stvari. Da mi eksplodirali. O ne. Sneško. Nešto. Okej, krava. Villager. Ne znam šta. Dobre! I mi neko će da nema mjesta. Ok, barem mi nije pukao čest. Koji je prepun predobrim stvarima. Ovo hoću da ostavim ovo. Čekaj, ja da imam... Bićemo full diamond oklop. Dobre. Yes. Imamo dva, ne, tri... Dobra bova, puno strela, Depstrayer ovo, nije loše, nije loše, a moglo je puno bolje. Bra, ko zna koliko su ni itemi bili dobri koje su pukli od TNT-a. Pa nisam dobio mač. Ja, dobio sam ove kukice. Dobro da ih ne mogu pokupit. Loše što... A ja daj, ove zlatne jabuke treba. Ju. Pa meni vide neće moći ništa. Što se ovo stano radi? Okej, emerald je tu. Ovo tu, tu, tu. Tu, ne to, tu nego ovdje. Ok, ajmo sad da pokupimo sve zlatne jabuke. I dijamante, yes. Osim ovih još par lakih blokova. Koje mogu, ne treba mi ovo, ne treba mi ovo. Dobar, dobar. Ne treba na kamen da napravim jako dobar sword. Vuna. Ovaj je. Regen. Anti-regen. Koji me uništio. A koji sad dobijem? TNT. Okej, sneško. Ili, pa, vidimo se kad napravim najbolje stvari koje mogu. Ljudi, ako se pitate zašto sam u kreativu, to je zato što sam se borio protiv jednog moba. Zašto mi ne reaguje? Ko si ti? Ljudi, očekujte novo Minecraft preživljavanje u dvoje psa. Okej, njeni se nešto loše dešava. Ljudi, pa u sljedećoj epizodi ima da se borimo protiv videra. Ćao!